Više od godinu dana posle premijere u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, predstava Edip ne prestaje da izaziva. I oduševljenje publike i dalje stoji ta činjenica da se traži karta više. Nedavno je ansambl ovog, kako mnogi kažu, pozorišnog praznika gostovao u Istanbulu. Samo su potvrdili sve pohvale koje su već ispričane i napisane o ovoj, pa ne znamo, ili možemo da kažemo, kafanskoj adaptaciji antičke tragedije. Jel možemo? Pa da, u neku ruku sigurno možemo to da kažemo, jer nama je fizičko mesto dešavanja smo premestili sa Edipovog dvora, smo premestili zaista u... U najvećoj meri u kafanu. U kafanu, za sve krivac reditelj Vito Taufer, koji je zaista na početku još rada nas zainteresovao svim intervencijama koje je zamislio u toj predstavi, ali ono što je zanimljivo je da ih je sve dobio i da smo svi srećnici da je to sve profunkcionisalo, jer ja zaista... Ovo što si rekla za Edipa, Edip je stvarno, ja sam dugo već u pozorištu, već 37 godina ja se bavim pozorišnim izvedbama i mogu da kažem da, zato kažem sebi, dajem za pravo da kažem da ovako nešto nisam video, a učestvujem sam u tom. Digresija, mnogo sam nepristojna. Dobroveče. Dobroveče, moj Srđan Timarov je moj gost. Sramota me. Pošto smo razgovarali, ja samo sam se nadovezala. Srđan Timarov koji glumi Kreonta u Edipu, koji je ostvario majestralnu ulogu Kreonta u Edipu, ali poenta je da nije jedini. Poenta je da zaista sve tvoje kolege koje su u ovoj predstavi su čudesne. Čudesne. To je lepo da, to mi svi čekamo, baveći se glumom i pozorištem, da učestvuješ i budeš, sudeluješ u predstavi u kojoj sve valja i gde je sve vrhunsko. E, zato, kao što si rekla, se ta predstava smatra praznikom, crvenim slovom u nekom pozorišnom kalendaru. Pogotovo na takvu, bude dobrih predstava, ali na takvu literaturu koja je antička tragedija, ko je nama mogao da kaže, mi smo to na fakultetu radili, da će neko da ti kaže da će da se traži karta više za antičku tragediju. To već kad čuješ, to ono kao, uf, to će biti nešto teško, patetično, patos... Milan mi je rekao, kaže, mi smo mislili postavit ćemo predstavu, tu će da dolaze škole onako da odgledaju tragediju. Biće jedno 20 izvođenja. I tako, bit će malo izvođenje i to će biti to. Onda se sećam, isto Nataša je gostovala kod Danila baš tim povodom i ona je rekla koliko se ona mučila, koliko je njoj praktično do samog kraja nije mogla da sklopi sama u sebi šta ona treba da bude. E sad, kako je taj proces za tebe išao? Je li tvoj Kreont lako skliznuo u svoje? Lako, da je može lako to da sklizne, to mi zna čovjek, ako je lako, onda nešto nije u redu. Mi smo svi odustajali od glume na pola procesa, zato što to jeste jako veliki zadatak. On sad deluje lagano i kad je ta predstava uspela i kad je mi s takvom radošću igramo, evo, ne samo u Beogradu, nego gde god da odemo, reakcije su, evo, u Istanbulu bile dve pune sale, ne naših ljudi, nego ljudi iz Turske, koji su kao u Beogradu na nogama i ovacije i Tako da, dakle, to je jedan univerzalni jezik pozorišta, a doći do njega je jako teško. To svako zna ko je bio u procesu pozorišnom. Publika Turska je to gledala sa titlom, to je ono što sam te ja pitala malo pre, da mi objasniš kako razumiju i kako sve. Pa kao na svim festivalima, kao na Bitefu, nama dođu svi sa svih strana, ali onda ima oni titlovi koji idu gore i ljudi mogu da čitaju, drugo dosta ljudi zna koje poznaje. Kažu, sala od 670 mesta. Jeste ogromna, divna, gradsko pozorište u Istanbulu, puta dva, ljudi na nogama. Mislim, to je naravno da je bilo veoma teško proći kroz proces i to što smo mi hteli da dokažemo, to je jedan sklizak teren kad ti hoćeš da modernizuješ nešto, komad koji je star 2500 godina, da ga staviš u modern kontekst, to je uvek, mi imamo onako jedan veliki strah i grč, jer to šta, uključiš mobilni telefon u predstavu pa misliš da si napravi intervenciju. Ovde je intervencija napravljena suštinski. Vito Taufer, koji je direktno odgovoran za sve što se desilo u toj predstavi u najpozitivnijem smislu, jer sve što je smislio je dobio od nas i od svih ostalih, mislim, uključujući i celu ekipu i sve saradnike i autore. Koje su najveće intervencije, ili, izvini, najvažnije intervencije tu? Je li to bend, Magnifikova muzika? Da, antički hor je pretvoren, zapravo, antički hor koji je u antičkoj tragediji, ako ljudi ne znaju, uvek komentariše ili najavljuje događaje koji su se desili i koji će se desiti, kao jedan glas razuma, je ovde pretvoren u kafanski bend. Mesto dešavanja, dvor je postala kafana, jer kao što mi znamo u svim
našim okolnostima i u našem srpskom, kako bi rekao, našem biću je da mi sve rešavamo u kafani. Da li političke stvari, da li poslovne, uvek se sastajemo tamo i zapravo jedino mesto gde i možeš da sretneš nekog velikog političara je eventualno u nekom restoranu, u nekoj kafani. Ne možeš da mu uđeš u predsjedništvo. I ako, ranije je to moglo. Dakle, i onda sve svoje probleme ili patnje ti odeš, pa odeš u kafanu pa naručiš svoju stvar da ti svira u kakvom si trenutnom raspoloženju. Zato je jako, jako pametno odabran prostor koji se odazvao i nama se posrećilo. Naravno da nismo znali. Sve ovo što kažu Milan i Nataša je tačno. Mi smo mnogo sumnjali. On je rekao, intervencije su sledeće. Antička tragedija koja traje sat i po vremena. Dobro. Koja je i duhovita. On je rekao, bit će humora. Mi smo ovako, čekaj, na ovo će biti duhovito. On je rekao, da, bit će duhovito, trajaće sat i po. Svako ko izađe iz autobusa, uđe u pozorište, će razumeti o čemu se radi. Iako trebamo... govorite u stihu. Naravno da govorimo u stihu i kako treba se govori, ali je razumljivo, bit će akciono, bit će noir, bit će thriller. Sve što thriller kada pročitaš... Thriller je izuzetno jak tu. Apsolutno. I taj moment katarze je možda najjači koji sam ja ikada videla u pozorišnoj predstavi. Pa to je Vito rekao, kaže, do prve tri četvrtine komada je u stvari thriller i onda je samo poslednja četvrtina je tragedija. I to smo mi dobili. I to je jednostavno, ne mogu da kažem da smo bili daleko od toga, da smo bili sigurni u to, ali pozorište nekad hoće, zato često kažemo da je ta predstava veća od nas. Mi uvek kad se sastanemo da radimo pozorište, mi izaberemo najbolje saradnike, najbolji tekst koji misliš da korespondira s vremenom u kom ti živiš. Radiš naporno, ne spavaš noću da bi dobio neku predstavu, žrtvuješ se, a onda što bi rekao Dejan Mijač, ako Bog da. Sve to zapneš, ali ako Bog da. Nama se ovde jednostavno je boginja Talija želela da mi uspemo i ono što se desilo Beogradu i nama svima, jer ja to nisam ni od fakulteta video, niti bilo što što sam gledao od antičke tragedije, ja nisam video, zato mislim da se ovo nikada nije desilo. Ne da se nikad nije desila dobra predstava u pozorištu, nego da se antička tragedija nije dogodila zapravo da uspe. A nama se to desilo i to je ogromna stvar, jer to je naša kolevka, kolevka pozorište antika. I sad, kada vi odete u Novi Sad, kada odete u Ljubljanu, Zagreb, u Budimpeštu, u Užicu ste dobili i nagradu, evo sad Istanbul kao poslednje od putovanja, kako to funkcioniše? Je li ima razlike? Je li ti osjetiš različite reakcije od tih publika koje su svakako zahtevne? Da. Ne vidimo razliku, imamo prilagođenje samo na prostoru u kom funkcionišemo i ono što smo evo već do sada dokazali sa svim ovim što si nabrojala je da pozorište kad je dobro i kvalitetno, ono radi. Na svim meridijanima, sa svim publikama dopire i do one sladokusačke publike koja zna komad ili zna šta gleda, ali dopire i do svakog ko zaista uđe, uzme kartu, ne zna ništa o Edipu, dođe i uglavnom su ljudi oduševljeni. Ta naša radost, to što smo doživjeli na toj predpremijeri, jer tad su nam prvi put došli ljudi da gledaju. Imali smo publiku. Mi koji smo naviknuti na aplauze, i to radimo svako veče, pa su aplauze ili ovakvi jači, slabiji, izvođenja su slabije ili jača. Mi smo se uplašili od tog aplauza. Kakav je bio. I takvu predstavu imamo i samo možemo da budemo srećni i da što više igramo. Da, pa dobro, i treba da budete i srećni i zahvalni. Koliko si godina rekao da si u pozorištu? 37. Sad imam 47. Profesionalno, ne ono sekcije i to. 10 godina si imao. Pa igrao sam, moje prvo pojavljivanje na daskama je bilo u predstavi Sveti Georgij ubiva Ždahu Egona Savina u Srpskom narodnom pozorištu. Igrao sam ulogu koju znaju ljudi, ali taj komad je po meni najlepši komad napisan na srpskom jeziku. Zove se Vane Siroče i to je ozbiljna dečija uloga i ja sam bio srećno odabran, tako kreće moj put. Tako da ako ja sad imam 47, ja sam 37, god neko ide u penziju, mislim, oteran je u penziju već. Sa 37 godina, sa 37 godina radnog staža. A ja, evo, još držim se još pa malo za vazduh. Pa nemoj. Držim se za vlast, evo u ovoj predstavi, držim se za vlast. Dobro, drži se ti za vlast u predstavi, mislim. A kaži mi, šta negde... Koje su uloge koje su te najviše odredile? Jer ja se ono sećam kao mlad glumac, pa je bila Pomoranđa i tvoja onako izrazito jedna komičarska uloga. Šta bi ti rekao, mislim, Edip na stranu, pošto to jeste predstava koju moramo da stavimo na stranu, šta te u pozorištu najviše odredilo?
Pa sad to su neki intimni punktovi koji su promenili moj pozorišni put. To je sad, ne znam da li bi publici to bilo važno, to je susret sa nekim rediteljem, sa određenim partnerom, sa dolaskom u jugoslovensko-dramsko, sa angažmanom u Srpskom narodnom, sa mojom diplomskom predstavom. Bilo bi tu, ali kažu da čovjek, nekako nisam još sklon sabiranju onoga što sam uradio. Zaista, ja idem i dalje u svoj put i onako kao da je tek počeo, imam neku radost i zapravo ta uloga koja me tek čeka je meni najzanimljivija, nešto što će mene da iznenadi. Ali kad bih sabirao, sigurno kažu da na kraju puta čovjek zapravo jedva na prste jedne ruke kaže pet uloga koje su zaista bile po njemu intimno značajne. Jako. Jedna jeste, ovo hvala ti što si pomenula Pomorandžinu koru, puno predstava sam odigrao i jedina predstava za kojom imam ovako večiti bol ovde i vjerojatno će da bude i za uvek takav je to što se Pomorandža više ne igra. Ona nju je COVID skinuo s repertoara. Da, mi smo igrali već 330 i ne znam koliko predstava u ateljeu i to je moglo da ide valjda dok mi možemo stojimo na nogama. Ali COVID je umešao prste, to se sve nekako razdesilo. To je bila zapravo po broju izvođenja jedna od najuspešnijih predstava ateljeja ikad. I to s razlogom. A vreme o kome... I grohotan smeh sve vreme. Da, a vrlo ozbiljna predstava. Da. Kao i svi filmovi Gorana Markovića i predstave. To je jedna onako gorka pilula zapravo, kad odeš kući pa razmisliš, a zavijena u neku medenu bombonu koju slatko progutaš uz neki humor. Takvi su i svi njegovi filmovi. Da, malo pre kažeš, nisam ja još spreman da zaključim stvar. Ima u Edipu rečenica, kaže, ne nazivajte čoveka srećnikom sve dok ne dođe do kraja svog života. Života i nikakav, ne nazivajte srećnikom nijednog čovjeka sve dok je živ, dok ne dođe do kraja svog puta i nikakav mu se ne dogodi jad. Da? Pa da. Je li to odlika srećnika? Da mu se ne dogodi jad ili nešto drugo? Pa, zapravo da. Jer mi o tom jadu ne želimo ni da razmišljamo, pogotovo o tim... Ne znamo kakav je naš put. Ono što mene tu poziva je da zapravo ono, Važnija disciplina je zaista živeti svaki dan kao da je posljednji, a imati velike i ogromne planove i želje kao da će živeti 100 godina i preko. Tako da, časno i čestito ako je moguće. Tragedija jeste u tome, zašto se zove tragedija? Zato što, recimo, antička, zato što je, to nije tužno, nego je tragično je onda kad je moglo da se izbegne, a nije se izbeglo. E, to je tragično. Kada ti sve ukazuje na to i pokazuje ti nemoj to, izbegni ovo, a ti srljaš u to. A tebi će onda je tragedija. Da. Ja neću tim putem. Ja se samo toga igram u pozorištu. Dobro, gledamo te na Novoj. Kralj Aleksandar je u reprizi, ide svakodnevno i gledan je i dalje. Je li ti to draga uloga? To je nezgodno. Bilo mi je jako drago da se time bavim i zapravo mi je bilo zanimljivo da, naravno, Šotra kao potpuno egzotika, uvek susret sa njim je uvek velika radost, uopšte da provedemo neko životno vreme zajedno. A ono što mi je bilo zanimljivo je da se dotaknem dela te istorije o kojoj uvek na neki čudan način u školi nismo bili dovoljno dobro informisani ili na lep i zanimljiv način informisani nego nam je bilo dosadno. Tako da mi je bilo mi je fantastično to, bilo mi je fantastično što sam imao priliku da sa Jelisavetom provedem neko vreme, da mi priča o njenom ocu i da mi pokloni njegov parfem. Da, to mi je učinila veliku čast. I zapravo da saznamo o jednom stvarno retko među nama čoveku, Pavlu, koji je završio zapravo kao i svi naši koji žele da prosvete, koji neće da ratuju, koji hoće da okupaju društvo, da ga civilizuju, da ga uvedu u umetnost u neke više sfere. Mi takve jako slabo razumemo i njih sklanjamo. A ovi što hoće da se biju s njima, idemo u boj. Dobro. Ljubim te ja puno. Hvala ti puno što si došao. Ja ti želim sve najlepše, da još putujete, da još mnogo ljudi vidi Edipa i da još mnogo toga lepog uradiš. To će tako biti. Hvala ti mnogo. Hvala mnogo. Srđan Timarov je bio moj gost. Proteklog vikenda u Dečijem kulturnom centru u Beogradu premijerno izvedena predstava Tri pileta i Vuk sa omiljenim dečijim junacima sa YouTube-a. I popularni Pilići su trostrukim izvođenjem u jednom danu oduševili, vidjet ćete, i mali i velike. Šta reći, deca nas obožavaju, a i mi njih. Skoro kao Pilić i kukuruz. Tako je. Toliko sreće u tim očima malim, a i kod roditelja isto. Znači da smo izgled opet pogodili da Pilići umeju i na ovaj način
da priđu publici, da su ono što oni traže i ja verujem da su svi koji su gledali sve tri izašli odavde puni utisaka. Na samom kraju jedna vest iz naše kuće. United grupa je iskoristila povoljan tržišni ambijent kako bi uspešno realizovala rundu finansiranja od 1,73 milijarde evra. Sve to zahvaljujući snažnom operativnom poslovanju koje se ogleda kroz konstantan rast prihoda. Kako je saopšteno, sredstva će biti iskorišćena za prevremenu otplatu postojećih obezbeđenih obveznica koje dospevaju 26. i 29. godine. Na taj način United grupa dodatno jača svoju kapitalnu strukturu, dosledan i kontinuiran rast prihoda i poslovne dobiti doveli su do potvrde kreditnog rejtinga United grupe od strane agencija Moody's B2 stabilan i Standard & Poor's B pozitivan. Ovim završavamo. Družimo se ponovo, naravno, i sutra, tačno od 17:30. Vi ostanite uz Novu, sledi naš dnevnik. Ja vam želim sve najbolje. Prijetno.